Drugog dana posete Pčinjskom okrugu šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici obišao je u Vranju nedavno otvoreni hiruški blok. Evropska unija je u izgradnju hiruškog bloka uložila 2,8 miliona evra za unapređenje kvaliteta zdravstvenih usluga za stanovnike Pčinjskog i Kosovsko-Pomoravskog okruga. Hiruški blok otvoren je krajem prošle godine. U novoj zgradi sve operacione sale sada su aktivirane. Funkcionišu i službe anestezije, intenzivne, poluintenzivne nege. Opremljene savremenim uređajima, država i Evropska unija uložile su 5 miliona 400.000 evra. U narednom periodu, a uz pomoć sredstava koje je odobrila Evropska unija za izradu projektno-tehničke dokumentacije, rekonstruisati i stari deo bolnice, tako da ćemo dobiti jedan izuzetno dobar kompleks i funkcionalan. Evropska unija će pritom nastaviti da pomaže ovom delu Srbije ne samo kroz infrastrukturne projekte, već ćemo pružati pomoć i malim i srednjim preduzećima kroz konkurse. Ambasador Fabrici u Bujanovcu će uručiti sertifikate o odobrenim projektima, preduzetnicima i predstavnicima mikro i malih preduzeća koji će uz podršku Evropske unije dobiti novu opremu vrednu više od 2 miliona evra.